Pozdrav svima, dobrodošli u video serijal za novog membera o osnovnim koracima. Ovo je posljednji video broj 6. Nada se da su vam svi ovi videi pomogli za bolje razumevanje nekih osnovnih parametra, nekih osnovnih veština koje bi svaki novi član trebao da ima za izgradnju velike poslovne karijere. Sve informacije koje sam podelio u prethodnih 5 videa ovom su neko moje viđenje, moje razmišljanja i nadam se da možete iskoristiti sve to na osnovu mog iskustva od skoro 15 godina korišćenja proizvoda i evo još malo 14 godina biznisa. Šesti video govori upravo o tome kako iskoristiti društvene mreže i kako pozivati ljude na sastanak. Kako raditi pozive je jako bitno da čovjek razume. I bitna stavka je svakog od nas Herbalife distributera da mi kada počnemo aktivnost, mi ne znamo ko šta o našoj okolini želi. Svi ste već čuli, svi ste već upućeni da je važno početi aktivnost sa listom poznatih. Sad ću objasniti zašto je važno početi aktivnost sa listom poznatih. Jer vidite, svi mi postojimo, odnosno radimo jedan jako bitan segment. A to je da imamo mogućnost ljudima da pomognemo kroz ishranu i kroz zaradu novca. I u bilo kojoj osobi, u bilo kom društvu, tema Herbalife-a pre ili kasnije dođe u konverzaciju. Šta hoću da kažem po temu Herbalife? Po temu Herbalife hoću da kažem, znači tema da neko želi da izgleda bolje, da se osjeća bolje ili da želi da zaradi više novca. E sada, upravo zbog te informacije jako je bitno svima našim poznatima dati informaciju. Ne biti nametljiv, ne napadati, ne kupi, nego dati informaciju. Da kada ljudi žele, kada budu hteli da se osjećaju zdravo, izgledaju bolje, postignu bolji rezultat, da ste vi osoba koja treba da se javi, jer imate rešenje. I druga stavka jeste, ako žele da zarade više novca, da ste vi osoba koja može da im pomogne da zaradi više novca. To su osnovne stvari. Sada, šta je bitno? Da razumemo ceo koncept jako jednostavno. I kako početi? Po meni, najbolje uzeti platforme društvenih mreža koje koristimo iz 4-5, Facebook Messenger, Viber, Whatsapp, poruke, šta god da koristimo, da uđemo u 10 zadnjih konverzacija ili više koliko treba i da izvučemo 50 ljudi odatle. 50 različitih ljudi s kojima pričamo. Jer ako pogledamo realnost je da svako od nas komunicira na manje više jednoj platformi sa jednom osobom, a na nekoj drugoj sa drugom osobom. Tako da je zato bitno odatle izvući konverzacije sa ljudima i samo biti prirodan. Nastaviti konverzaciju koju već imamo i jednostavno videti kako pristupiti i kako ljudima reći o Herbalife-u. Logično da sa nekima ste bliži, logično da ste sa nekima dalji. Najvažnije je nemati predrasude, jer nikad ne znate ko može koga da dovede. Naš posao je da ljudima damo informaciju i to da ljudima damo informaciju na način da oni shvate da ne želimo ništa loše njima, nego želimo da im damo informaciju da oni imaju priliku da postignu bolji rezultat kada to budu hteli. E sad, u razgovoru sa ljudima važno je slušati. Jer mi smo već sada, možda unazad 10 dana, unazad mjesec dana, unazad nekoliko meseci sa nekim ljudima koji smo se pričali, dotakli se teme bolje forme, boljeg izgleda i više novca. Probaj da se setite toga i vidite da to bude početak konverzacije. I onda kroz početak konverzacije vidjet ćete da li osobu zanima. Jer kada pričamo s osobom postoje 3 opcije. Jedna je da osobu zanima bolja forma sada, druga je da osobu bude zanimalo kasnije, treća opcija je da nam osoba da preporuke.
To su stvari koje mogu pozitivno da se dese, negativno je da se ne desi ništa. Ali ne, već imamo. Tako da jedna od ove 3 stvari mogu da se dese u budućnosti ako ljudima damo informacije. Sad, kada damo informacije, važno je da ljudi prate naš društveni život i našu Herbalife priču i naš Herbalife uspeh kroz vreme. Šta hoću time da kažem? Hoću ovako, postavljanje rezultata na Facebook, na Instagram, da ljudi vide kako vi napredujete, vaš rezultat, da ljudi vide shake, da ljudi vide s vremena na vreme neki rezultat, da vide događaje, znači da ljudi vide kako Herbalife postaje sastavni deo vašeg života i kako vi gradite vašu priču kroz Herbalife. Jako bitna stavka je i lako je loše ako osoba krene i napravi totalnu kontru. Znači, sada je imala društveni život i ono što stavlja na društvene mreže, da je jedino isključivo povezano sa, ne znam, izlascima, sportom, nema uopšte ništa, i tako neke faktore, neke one izjave, znate, one misaone, one čiče za Srbiju ili tako, kako se zove, oni debeli što sve zna, znači nešto tog tipa hoću da kažem i vi sad to postavljate i sad odjednom kontra svega toga, znači samo zdrav život, samo šejkovi, samo rezultati, nema noćnog života, nema izlazaka, nema onoga što ste vi. To će oterati ljude. Vi samo mora da nastavite, odnosno svako od nas, možda to vidite kroz moj život, možda to vidite kroz druge živote, odnosno druge društvene mreže distributera koje znate. Svako od nas je čovek za sebe, ima stvari koje voli i stvari koje ne voli i Herbalife je sastavni deo našeg života. I ukoliko svi ljudi u našoj okolini tako vide, kroz vreme neko će krenuti odmah, neko će krenuti kasnije, neko će dati preporuke. Ali kroz vreme kada ljudi prate, onda ljudi mogu da se odluče. Ako se sad nisu odlučili, vi im date informaciju, oni kažu mene to trenutno ne zanima i ljudi prate kontinuirano. Kada ih bude nešto zanimalo za 6 meseci, za godinu dana, za 18 godina, oni imaju priliku da se vama jave i da postanu konzumenti. Ili da ih zanima poslovna aktivnost. Ali zato bitno dati informaciju ljudima i odatle početi. Takođe, ljude koje upoznajemo napolju, nove ljude, jako je bitno ubaciti na društvene mreže. I kroz ono što postujemo na društvene mreže da se oni prate. Da oni prate naš život, da oni prate našu Herbalife karijeru. I tako će uspeh doći. Jedna jako bitna stavka za nove ljude i kada pričate o biznisu sa drugim ljudima, kada preporučujete poslovnu priliku, nemojte, molim vas, da se bojite dodatnih 100 evra. Jer ako neko ima samo 2-3 konzumenta, ako ima zaradu 60 evra od Herbalife-a, to je 700 evra godišnje. 700 evra godišnje je letovanje, zimovanje. I pazite sad ovo. Iskoristite tu konverzaciju za započinjanje konverzacije sa nekom osobom. Primer. Znate neku vašu poznatu osobu koja voli zimovanje, evo sad smo u periodu nove godine i svega, i želi da ide, sviđa joj se ta ideja. I pričali ste pre mesec, 2, 3 prošle zime kako bi voljela da ide, ali nema priliku zbog novca. Pitajte kakva je situacija sada. Znaš šta, sad sam se baš setio, malo gledam, vidim da, reci mi, jel ideš ove godine na zimovanje, znam da ti to voliš i tako dalje, i to nek bude početak konverzacije. Pa ćete da vidite. Možda ta osoba nije ništa promenila u zadnjih godinu dana, nije zaradila više novca i možda je to prilika da je pozovete da čuje kako ona možda zaradi isto para koliko vi zarađujete, a možda i više. Shodno vašem napredovanju, tako može i osoba da napreduje. Jer vidite, 70 evra godišnje do sledeće zime, to je 800 evra, to je fenomenalno skijanje 7 dana gde god čovjek poželi. Tako da razmislite malo o tome, ili o rezultatu koji postojete, ili o svemu. To su osnovne stvari koje mogu da naprave jako veliku razliku. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan, da su vam se svi videi u serijalu svideli u bilo kom trenutku. Ako treba neka pomoć lična od mene, slobodno me pitajte i želim vam
jako brz uspeh u Herbalife karijeri i ono što iz iskustva mogu samo da kažem, da čovek ko stisne i radi naporno 5 godina u Herbalifeu, totalno može život da mu se promeni. Vidimo se na nekom događaju.